Dobro došli u našu kafanu. Ovde nema cenzure, nema fine priče, samo suva istina i masni vicevi. Danas pričamo o onome što nas sve muči, o ženama, o piću i o tome zašto nam alat više služi za ukras nego za posao. Sipajte sebi jednu ljutu, zavalite se. Krećemo sa turom od 30 komada. Šta radiš kad vidiš da ti žena te tura po dvorištu? Pita Mujo svog jarana Hasu. Ništa, nastavim da pucam. Konobar, ovo pivo je mutno. Nije mutno, nego krigla nije oprana. Pita Haso konobara. Imate li džin? Konobar? Imamo. Haso. Super, daj mi pozovi duha da mi ispuni jednu želju. Da Fata ućuti. Dolazi Mujo pijan kući u 3 ujutru. Fata ga čeka s oklagijom. Fato, ljubavi, slušaj, oteo me NLO. Fata, ma nemoj, i šta su ti radili? Ništa, samo su me napili i vratili. Vidiš da su dobri ljudi. Razlika između svadbe i sahrane. Na sahrani je jedan pijanac manje. Šta je definicija pijanog čoveka? To je onaj koji se osjeća kao da može sve, a ne može ništa. Zašto Bosanec drži praznu flašu u frižideru? Za goste koji ne piju. Ulazi pijanac u autobus. Svi ste vi rogonje. Ustaje jedan. Ej, ja nisam oženjen. Pijanac. Onda si ti vođa puta. Moji ljudi, što bi rekao naš narod, bolje biti pijan nego star. Ali najgore je biti star i trezan, onda se svega sećaš. Pišite mi u komentarima, šta vi pijete kad hoćete da zaboravite na ženu? Rakiju ili pivo? Idemo dalje, na one bračne probleme. Došao Mujo kući i zatekne Fatu golu. Fato, što si gola? Pa nemam šta da obučem. Mujo otvori ormar. Kako nemaš? Evo žuta haljina, evo crvena, evo plava, zdravo komšija, evo zelena. Pita doktor Muju. Kako stojite sa onim stvarima? Mujo, kao Coca-Cola? Doktor, znači pun mehurića i slatko? Ma jok, nekad normal, nekad zero. Ulovila Fata zlatnu ribicu. Ribica, pusti me, ispunit ću ti jednu želju. Fata, hoću da moj Mujo ima onu stvar kao moj konj u štali. Dođe Fata kući, Mujo skine gaće. Fata se uhvati za glavu. Jao, zaboravila sam da je kobila. Zašto je brak kao javni WC? Oni unutra bi da izađu, a oni s polja bi da uđu. Mujo, reci mi 2 reči koje će me zauvek povezati s tobom. Trudna si. Koja to žena zna gde joj je muž svake sekunde? Udovica. Žali se Mujo, moja Fata je u krevetu kao policija. Haso, zašto? Divlja? Mujo, ne nego viče, stoj, ne mrdaj. Razlika između ljubavnice i žene? 30 kila. Razlika između ljubavnika i muža? 30 minuta. Na samrti Mujo pita, Fato, priznaj mi, jesi me varala? Fata, ma ćuti Mujo, ne zamaraj se sad, pašće ti pritisak. Jel se smejete ili plačete? Znam, istina boli, al kažu da je smeh najbolji lek, posle Viagre, naravno. Kad smo kod toga da vidimo kako stojimo sa zdravljem i doktorima. Žali se Mujo. Doktore, ona Viagra mi ne deluje. Doktor, kako je uzimaš? Mujo, pa s vodom. Doktor,
tu grešiš. Moraš bez vode da se naljuti i zagrcne, pa da otekne. Žale se dva penzionera. Prvi. Mene tresu ruke, prolijem kafu. Drugi. Mene isto tresu ruke, ali meni je super. Prvi. Što? Pa kad pišem 3 puta. Doktore, oslabio mi vid. To je od onih stvari, Mujo. Moraš prestati. A jel mogu samo malo da smanjim? Možeš, ali onda ćeš samo malo i da vidiš. Šta imaju zajedničko Mujo i Grom? Obojica udare u drvo. Zašto Muja stavlja Viagru u pasulj? Da mu stoji kašika uspravno. Došao Mujo kod doktora. Imam problem s onim. Doktor. Visi? Mujo. Ne, nego gleda svoja posla. Pita unuk dedu. Deda, je li istina da si u mladosti bio ženskaroš? Deda. Šta? Ne čujem te, sine, kolena mi krčkaju. Idealna žena za Muju, da je gluva i nema zube. Kupio Mujo lutku na naduvavanje. Vraća je sutra u radnju. Prodavac. Šta ne valja? Mujo. Pa piše Made in China. Bojim se da ima koronu. So, Jarane, čuo sam da si postao impotentan. Ma lažu dušmani. Juče sam pipnuo šporet, odmah mi je iskočio plik. Oženio deda od 85 godina devojku od 20. Odu oni kod doktora na pregled pre bračne noći. Doktor upozorava dedu. Slušajte, gospodine, budite oprezni. Tolika aktivnost u vašim godinama može biti fatalna. Deda slegne ramenima i kaže: E pa, doktore, ako umre, umre. Oženit ću drugu. Ulazi Mujo u apoteku i kaže: Dajte mi jedan paketić kondoma. Apotekar pita: Koje ćete? Imamo razne. Mujo: Dajte mi one olimpijske. Apotekar zbunjeno: Olimpijske? Nemamo te, kakvi su to? Pa oni, jedna zlatna, jedna srebrna i jedna bronzana boja. Apotekar: A što baš te? Pa fata mi uvek viče, važno je učestovati, pa rekao da budem u stilu. Evo još jedan bonus vid za vas koji ste ostali do kraja. Vraća se fata taksijem kući kad na pola puta shvati da nema para. Jao, majstore, zaboravila sam novčanik, nemam čime da platim. Taksista bez reči skrene u šumu, zaustavi auto, rasprostre ćebe na travu. Fata krene da plače. Jao, nemojte, molim vas, imam muža i 3 dece. Taksista je pogleda. Ne seri, fato, i ja imam kod kuće 50 zečeva, čupaj travu i tovari. Eto, moji jarani, 30 komada, ko iz mitraljeza. Nadam se da ste izdržali do kraja i da vam čuka i dalje radi. Ako vam se svidelo, znate šta vam je činiti. Lupite taj like ko Mujo šakom o 100. Pretplatite se na kanal, jer sljedeći put dovodimo Fatu da čujemo njenu stranu priče. To ne smete propustiti. Živeli i pamet u glavu, a ono dole čuvajte za posebne prilike.